pričamo o... Dragi slušalci, želim vam dobrodošlicu u prvu emisiju Pričamo o 2015. godine. Eto, prođeše i praznici, i božićni, i novogodišnji. Vreme je da krenemo ponovo punom parom. Inače, kažu neki da je danas najdepresivniji dan, ali eto, ne znam kako se vi osjećate, možda i zbog ove kiše jeste nekome, ali mi ćemo se potruditi. Ja verujem da dok ste uz Radio Šid, da vam on popravlja raspoloženje, pa ćemo tako i mi u ovoj emisiji. I pozdravljam gošću, Vesnu Kuzminac, direktorku Osnovne škole Sremski front. Dobar dan. Dobar dan. Da li je to baš slučajnost što ste vi inače psiholog po struci? Ne znam, a što je danas najdepresivniji dan, kako kažu neki stručnjaci, pa šta vi mislite o tome? Zbog čega smatraju da je najdepresivniji? Pa ne znam, možda kad se saberemo i oduzmemo posle novogodišnjih praznika pa vidimo na čemu smo, onda baš i nemamo razloga za sreću, ali onaj ko ne gleda sve stvari s materijalne strane, nego malo ovako i duhovne, možda baš i nije tako. Može sebi nešto i naći i usrećiti se. Možda i zato što je ponedeljak, ajde početak radne nedelje, naravno. Pa onda bi svaki bio depresivan. Tako je, ali zašto je baš najdepresivniji, ne znam. Ja mislim da je zbog ovoga. Ostavit ćemo ipak tim stručnjacima koji su se dotakli te teme, a mi ćemo naravno pričati o vašoj školi. Evo, drugo polugodište je počelo, prošle nedelje. Zaukali ste se, spremni ste, verujem da je u školi toplo. Jeste, deca su zadovoljna, nastavnici takođe. Ono što je najaktuelnije, štrajk je nastavljen, je li tako? Jeste. I kod vas se sprovodi, 30 minuta su tako časovi. Kako nastavnici reaguju? Znam da ste vi direktor, niste član sindikata, niste toliko kompetentni za taj razgovor, ali naravno osluškujete raspoloženje vaših nastavnika, vaših kolega, pa kako oni se gledaju na to? Pravo da vam kažem, stvarno se nešto puno i ne mešam. Držim se po strani, moje da organizujem nastavu i da vodim računa o tome da u celoj toj situaciji učenici budu bezbedni. I mislim da ovakva organizacija kakva je sad napravljena s obzirom na uslove štrajka, da je to sasvim nešto prihvatljivo. Prosto se radi o tome da nastavnici pre podnevne smene i posle podnevne smene ukupno rade nekih 4 sata, znači to je tih 30 minuta. Taj neki minimum, da. Isto tako i ostali radnici škole. Znači, to je samo nastava i to je ono što je odluka sindikata. Međutim, ja vam moram reći da se ta odluka u praksi ne poštuje. U kom smislu? U tom smislu što odluka je recimo da se drži samo nastava bez bilo kakvih vannastavnih aktivnosti. Ako uzmemo u obzir da su vannastavne aktivnosti i slobodne aktivnosti, to je sekcije i dopunska i dodatna nastava i sednice, sve smo mi to uredno održali. Tako je, takođe i nekoliko časova što dopunske, što dodatne, što slobodnih aktivnosti i u toku samog raspusta nastavnice su držali sa decom koja su bila zainteresovana za taj vid rada. Punom parom se priprema Svetosavska akademija. O tome bih vam ovako sad trenutno malo više rekla. Recimo, na pozornici naše škole će se tom prilikom smenjivati negde oko 100 učenika, će uzeti učešće. 17 nastavnika radi na pripremi programa, a svi ostali... I sve to spada u vannastavne aktivnosti. I sve su to vannastavne aktivnosti, tako je da... Bez obzira na štrajk. Bez obzira na štrajk, ipak tu postoji neki entuzijazam i neka energija i neka navika koja prosto ljude tera da hoće da rade, bez obzira na to. Tako je, pa neko i voli svoj posao. Da, nisu svi naterani na to, ali šta kažete, eto, na komentare i roditelja, kažu sve se prebija preko leđa dece i to tako ide iz godine u godinu, prosvetari stalno nešto štrajkuju i stalno se žale zbog nečega. Da li zaista imaju osnovu za to? Znamo da su plate male, svima su naravno, profesori su naravno visokoškolovani ljudi i svakako da treba nagraditi njihovu obrazovanost. Ali šta ćemo i sa tom dečicom i sa tim roditeljima, nisu krivi što su nastavnici nezadovoljni? Vidite, ovako da vam kažem nešto. U toku samog štrajka, po mom planu i programu, došlo mi je na red da idem u nastavu.
I to je radnicima, nastavnicima u stvari u mojoj školi bilo jasno. Znači, ja radim svoj posao, vi radite svoj posao. Ne idem ovde da kontrolišem, da bih videla koliko ko radi i kako radi u toku tih 30 minuta, nego prosto zbog toga što je to po mom planu i programu da to radi. Da, obaveze. Tako je. Znači, nastavnici su svoj plan i program maksimalno ispoštovali, s tim što su u svim ovim polugodišnjim izveštajima koje su mi dostavili do 15. ovog meseca, uglavnom su svi naveli da zbog situacije štrajka je bilo malo više falilo vežbi, ponavljanja, preslišavanja onoga što se učilo, tako da će verovatno tome posvetiti više pažnje u toku ovog polugodišta. Sve se može stići. Sve se može stići. Znači, ja prosto, ako bi pošteno roditelji govorili, ne vidim da se tu nešto bilo šta prelama preko leđa dece. Deca dobijaju svoje porcije znanja onolike kolike su im potrebne, ni prevelike, ni premale, nego u skladu sa njihovim mogućnostima i sposobnostima, taman onolike koliko im to treba. Nastavnika ima raznih, i dobrih i loših, kao što u svakoj profesiji i dobrih i loših radnika. Tako da ja baš ne mogu da se složim sa tim da deca mnogo gube u ovoj situaciji. Evo samo još jedno pitanje o štrajku, pa ćemo ga ostaviti po strani. S obzirom da se nastavlja, eto, čak i najavljuju radikalizaciju, neki svetosavski marš u Beogradu i tako dalje, kako je vaše mišljenje? Znači, koliko će to uticati na drugo polugodište, iako kažu da neće biti produžetka školske godine, ali ipak za svaki slučaj imate li možda u vidu i tako nešto? Pazite ovako, što se tiče tog svetosavskog marša, ja nemam nikakvu informaciju još uvek o tome da se tako nešto organizuje sa radnicima kod nas u školi. 30 minuta, to je zakonski štrajk. Znači da je to negde nešto što vreme u okviru koga se mogu realizovati nastavni ishodi i ciljevi. Da, tako je. U toku ovog polugodišta počinje priprema za završne ispite. Znači, nastavnici će već sad početi još u toku ovog meseca da prave organizaciju pripreme učenika za polaganje završnih ispita. Tako da ja stvarno ne verujem da će učenici puno gubiti. Ostavit ćemo onda, neka ide kako ide i dokle ide, neka ide. Malu maturu spominjate, ove godine po drugi put, ovako sa kombinovanim testom, tako je, prošle godine to je prvi put je 5 predmeta uokvireno, je li tako, u jedan. Samo jedna mala razlika, znači što se tiče bodovanja. Da, i postoji, za sad znamo samo da je to razlika. Znači, sad se dobijaju u toku je nabavka zbirki zadataka za polaganje završnih ispita. Razlika je u tome što se ove godine sa većim brojem poena vrednuje uspeh učenika i škole, čime se donekle izašlo u susret zahtevima nastavnika da se uspeh više vrednuje. Što znači 70 poena će nositi uspeh u školi, a 30 poena, maksimalan broj na testima može biti 30 poena. Znači, svakako je važnije ono što se nauči 4 godine pre toga, ali tako, nego ono što se tokom testa uradi. Zbog čega je, ono što znam, zbog čega je uspeh učenika do sad manje vrednovan, prosto se radi o tome, bilo je priča o tome da neke škole fabrikuju vukovce, da je bilo jako puno vukovaca i da je to neosnovan uspeh. A to se i dalo primetiti one godine kada se je i ukinula mala matura, je li tako? Da, bilo je jako puno odličnih djaka, odnosno vukovaca pogotovo. U poslednje vreme u mojoj školi nije tako. Znači, mogu ovako da garantujem da su vukovci stvarno
pravi Vukovci. Zasluženi Vukovci. Tako je. Da. Dobro, super. Osnovna škola Sremski front se inače uvek ponosila svojom decom i ja sam bivši đak, eto, baš mi je drago. Šta bismo evo rekli konkretno, već smo pola emisije potrošili, kažete priprema se naravno školska slava, Sveti Sava, evo spomenuli ste i broj ljudi koji učestvuju u samoj organizaciji, verujem da će to zaista biti na nivou. Šta se to zamislilo i kako? Pa s obzirom na to da mi slavimo jubilej ove godine, ovaj, 40 godina postojanja škole, da, i ova Svetosavska akademija će biti donekle u skladu sa tim jubilejom, pa je tema ove Svetosavske akademije narodni učitelj. Znači, od Svetog Save, prvog narodnog učitelja, pa do narodnih učitelja u toku Drugog svetskog rata. Svih kasnijih. Tako da će se to tako provući kroz tu našu Svetosavsku akademiju. Dobro, ima tu dosta tema, jel da? Ima dosta tema i ja sam stvarno zahvalna organizatorima programa koji su našli način kako da sve to ukomponuju pa da to bude jedna ovako vrlo interesantna i lepa celina. Očekujemo jako puno gostiju, prvenstveno roditelja naših učenika, zbog toga što ipak njih oko 100 će da se pojavi na pozornici. Odlično. Znači, baš na dan Svetog Save ili 27. januara, mislim da je to utorak, čini mi se, znači radni dan. Eto, naravno, praznik je, ali radni, jel, na taj način što nema nastave, ali se organizuju proslave. Dobro, evo, ja imam podatak i da gimnazija, naravno, sprema u svojoj školi, naravno, 26. i centralna proslava će biti na dan Svetog Save u sali kulturno-obrazovnog centra, kao i svake godine. Pa se moramo koordinisati što se tiče termina. Da, bar što se termina vremenski tiče, tako je. Dobro, još ste spomenuli, evo, drugo polugodište je krenulo, počinju i razne takmičenja, ali tako iz predmeta, posebno ste, evo, naglasili takmičenje iz matematike. Što se tiče takmičenja iz matematike, ne radi se samo o ovom takmičenju koje organizuje ministarstvo, nego se radi o nekim takmičenjima u kojima već više godina učestvuju učenici naše škole. Pa je tako, recimo... A nije samo ministarstvo organizator? Ali ima podršku ministarstva i to u stvari organizuju Društvo matematičara Srbije, takozvani Kengur bez granica. Pretpostavljam da ste o tome već čuli. Radi se o jednom takmičenju gde svi učenici svih škola, svih zemalja koje su se prijavile na to takmičenje, u isti dan, u isto vreme uzimaju zadatke koji su određeni da se rade i rade te zadatke. Pa je u toku prijavljivanje naše škole, prošle godine smo takođe učestvovali i ove godine se takođe u toku prijavljivanje, to takmičenje 19. marta. Ima dovoljno vremena. U 10 sati, tako je, nastavnici su već počeli učiti. A matematičara vam ne manjka, pretpostavljam? Pa, moglo bi bolje. Moglo bi bolje, ja i ta moglo matematika. Moglo bi bolje, da, mada sad nam se pojavila ovako u ovoj generaciji učenika 4. razreda jedna grupa koja vrlo obećava. To su učenici, mi smo ih ove godine predložili za Svetosavsku povelju, ovu opštinsku. To su učenici Smiljanić Kristina, Semenović Nikola, Ganibegović Marko, Ilić Maja. U stvari, ova tri učenika su učestvovali i na takmičenju iz matematike prošle godine, pa su izuzetno dobre rezultate postigli, a ove godine su učestvovali na internet olimpijadi matematičkoj i plasirali su u finale te olimpijade, pa su tu dobili sertifikate. Tako da imamo podmladak. To je sve jedna generacija? To je sve jedna generacija, učiteljica Jelena Vukilić, koja vredno radi sa njima, evo sad se priprema, ima i neko takmičenje po ugledu na tog Kengura bez granica, društvo matematičara Arhimedes organizuje takozvanog mislišu. Da, pa i to je isto jedno takvo takmičenje iz matematike i ono će biti 12. marta, to je po ugledu znači na to, a u susret tom velikom takmičenju. Dobro, zaista lepo evo što se radi sa decom, verujem da će biti lepih uspeha, sem matematike i drugi predmeti imaju svoja takmičenja. I drugi predmeti, tako je, uglavnom se sa takmičenjima počinje već sledećeg meseca. Naša škola tradicionalno organizuje opštinsko takmičenje iz srpskog jezika i književnosti i književne olimpijade
i takmičenje iz fizike. Znači, to je opštinsko takmičenje koje će biti organizovan kod nas u školi. To je i početak, eto, takmičenja, jel? Početak su školska takmičenja. Mm-hmm. Znači, prvo, pre nego što... Svaka škola organizuje svoje, a onda... svoje škole i onda oni najbolji idu na opštinsko takmičenje. Na nivou opštine, pa, ako postoji uspeh, zona, dalje, da, tako pa je, republičko tako i tako. Kako ste prošle godine, eto, što se takmičenja tiče, zadovoljni, da li je bilo nekih većih uspeha? Jeste, bilo je, zadovoljna sam naročito kad je u pitanju srpski jezik, književna olimpijada, istorija, biologija, matematika bi mogla biti bolja. Uglavnom su ovo, ovo su takmičenja na kojima smo posticali baš onako dosta dobro rezultate. A što se sporta tiče? A što se sporta tiče, to smo number one. Number one, posebno čini mi se u rukometu, jel? Da. Front je uvek imao sjajnu ekipu u rukometu, sad ne znam za ove druge. Pa ovako sve u globalu, ipak smo škola koja je postigla najbolje rezultate u sportu u toku prošle školske. Super, lepo je, eto, verujem da vam je zaista čast što ste i direktor u ovo doba kad se slavi 40 godina, jel tako? Jest. Kad vam ističe mandat? Kad mi ističe mandat, bravo da vam kažem, nisam uopšte ne razmišljala. Da, to je pravi direktor, svaka čast, toliko ste udubljeni u svoj posao i zaista čujem mnogo lepog o vašem radu. Mislim da je škola, naravno, Sremski front to i zaslužila ovakvog direktora. Gospođo Kuzminac, eto, jel imamo još nešto da kažemo šta nismo spomenuli, čega se nismo dotakli, možda školskog kalendara, evo, s obzirom da je drugo polugodište počelo, predviđen je prolećni raspust, tamo u vreme Uskrsa, to je u aprilu, mislim da i ove godine su dva Uskrsa, 5. i 12. pa je to lepo spojeno od 3. do 13. eto, deci Miline, jel da? Umeđu vremenu, ne znam, i Sretenje tu dođe, pa mislim da se ne radi po nedelju i utorak. Pa kao i svi. Kao pa malo i svi. Da se odmore. Ja bih ovako volila sad nešto da kažem. S obzirom na to da se na neki način prosvetnim radnicima spočitava da imaju, da imaju veliki raspust koji traje dva meseca, pa imaju zimski raspust, pa više ne radimo nego ne što radimo i tako. Ja bih ovako sad rekla kad je u pitanju taj letnji raspust. Znači, otprilike vi, vaš godišnji odmor je koliko? Negde oko 30-ak dana. Znači, nastavnici završavaju tamo negde 28. sa svim sednicama i do podele knjižica. Otprilike 28. juna bude podela knjižica. Da. Posle toga se kreće na poslove i zadatke u vezi prijemnih ispita. Tu je mali milion komisija. Da. Nastavnici se razmenjuju po školama kao u svim tim komisijama. Znači, i maltene su svi tu angažovani. Jako puno nastavnika je tu angažovano. To se sve završava tamo negde oko 6. 7. jula. 15. augusta je prva sednica nastavničkog veća. Pa vi sad izračunajte. Od 6. jula do 15. augusta, koliko tako vremena ostane. Eto, tako. Znači, od 15. augusta je prva sednica nastavničkog veća, kad se počinje planiranje i organizovanje rada, sređivanje izveštaja od prošle godine, planiranje i organizovanje rada za sledeću školsku godinu. Yes. Ako bude još tu nekih popravnih, tu onda kreću i popravni i... Šta da vam kažem? Izračunajte koliko je to. Jeste. I ne mogu da koriste svoj godišnji odmor ni u jednom drugom terminu, nego samo u toku leta. Što se tiče zime, i to sam vam rekla, znači tu se negde, recimo, mi smo ove godine, jo Bože, sad ne mogu da se setim, da li je bilo 30. uglavnom su njihove obaveze prestale 30. decembra. Decembra, da. 30. decembra i počele su tamo negde posle Božića. Znači, isto kao i kod svih. Sa pripremom izveštaja, očekivala sam u njih do 15. januara da svi pripreme izveštaje, da napišu sve. Znači, u toku raspusta što su da, da isplaniraju ono što ih čeka sad u toku ovog. Znači, nema tu Deca su se raspustile još 23. ili tako decembra i uživala do 15. januara, ali nastavnici ipak imaju puno tih nevidljivih poslova, jel? Eto, treba i to reći, nije im lako, zaista im nije lako, a i svaka čast i posao sa decom je nešto zaista posebno, nema svako ni taj talenat, jel tako? Bar vi kao psiholog to znate. Šta još reći?